će oštrozubi grabljivac uhvatio. U jednom zalogaju. I samo tako, nestali su. Wow! Istina živa! I ti si to video lično? O ne, nije Petri video. Moj ujkap Terano je znao listojeda koji je znao drugog listojeda koji je to voleo. Mislila sam da pričamo strašne priče. Ja znam jednu strašnu priču iz misterioznog sveta. Pričali su mi da oštrozubi svojoj teci pričaju ovu priču da ih uplaše. Nešto tajanstveno vreba u najmračnijim tamnim pećinama misterioznog sveta. Danas je još jedan sunčan dan. Danas je još jedan sunčan dan. Kreće nova avantura. Kreće nova avantura. Sve sada svi. Ponekad gubimo se mi. Put do kuće naću svi. Zemlja prevremena. Prevremena. Zemlja prevremena. Strašna noćna avantura. Nešto tajanstveno vreba u misterioznom svetu. Tamo, u tim mračnim pećinama, živi tajanstveno strašno stvorenje i zove ga sakriveni trkač. I? A onda sakriveni trkač čeka da padne noć u noćnoj tami. Dok vi spavate, on se prikrada i pre nego što se probudite, pojede vas! Znači da se čuvamo sakrivenog trkača? Kako on izgleda? U tome je problem. Nikada ga niko nije dobro video. Niko? A zašto? Zato što je sakriven. I više od toga? Ponekad on je nevidljiv. Šta znači nevidljiv? Znači da ne može da se vidi. Ako je nevidljiv, kako znaš da postoji? O, pa ne znam, jer pre nego što te pojede, jako i glasno i odvratno vikne. Ako je nevidljiv, možda je ovdje, a da mi to i ne znamo. To je nemoguće. Zar ne? Možda i nije. Kad god vam se učini da ste videli nešto, a nema ničega, možda ga niste videli jer to je sakriveni trkač. Možda je to on baš iznad tvog rame! Šta je to? To što ne vidimo sakrivenog trkača ne znači da ne postoji. To je samo priča, Petri. Nemaš čega da se plašiš. Sakriveni trkač! Futo! Futo! Vreme je za spavanje, mališani. Dobro, bako. Večeras nema više vremena za strašne priče. Kao da nas je ta priča uplašila. Rubi, mogu li večeras da ostanem kod tebe? Nisam se uplašio, ali... sjajnim krugom. To se obično ne dešava. Ne. Spike? Oh, my God.
ti si ga sanjala. Da. Svi smo imali strašne priče u snu. E pa nismo baš svi. Sakriveni trkač nije došao da te poseti u snu? A kako bi mogao? Trorogi nemaju priče u snu. Upamti, priča o snu o sakrivenom trkaču se dešava samo dok spavaš. Priče i sna nam ne mogu ništa. Možda priče u snu ne mogu da nas povrede, ali sakriveni trkač može. Vi ste možda videli sakrivenog trkača u snu, ali ja sam ga video ovde, sopstvenim očima. Ali ne možeš da vidiš nešto što ne postoji, čak i ako je nevidljivo. Dobro, Petri, reci mi onda kako je taj nevidljivi trkač izgledao. Kao ništa. Ha. Petri, znam da je sve što znamo o sakrivenom trkaču priča. Znam čak i da sam neke delove izmislila. To što si izmislila priču ne znači da nije istinita. Tačno. Ali znaš ko to zna bolje nego ja? Gospodin Baburasti. Kladim se da on zna da je poznato da je ta priča izmišljena. A sada im sakriveni trkač dolazi u san. Ne, ja sam video sakrivenog trkača, stvarno. Zato molim vas da mu kažete da je ta priča samo priča. Znači, sakriveni trkač se vratio. Ha? Sakriveni trkač se vratio? Ali ne može da se vrati kada nikada nije ni bio tu, jer je on izmišljen. O ne, sakriveni trkač nije priča. Nije? On je prisutan već generacijama, čak i otkad sam se ja izlegao. Vi ste se izlegli. On ide iz mesta u mesto, ali nigde ne ostaje dovoljno dugo da bi neko mogao dobro da ga vidi. Ali ponekad on se vrati. Kao na primjer sada? Verovatno, ali ovog puta ću ga lično videti. Poslednji put uočen je u tamnim pećinama na brdu. Na oko 2 dana hoda. Idete u potragu za izmišljenim stvorenjem? Ispravka. Idem u potragu za nevidljivim stvorenjem. Možda više ne budem imao prilike kada ovakva šansa naiđe. Ona se ne propušta. U avanturu idem ja, u avanturu moram otići. Hoću da vidim da li se vratio nevidljivi trkač taj. Ovo je jedina prilika da vidim nevidljivo stvorenje to. Možda je jedini trenutak da vidim ga. Da li je istina da nevidljiv je, da stvaran je ili zao je? Nećeš znati to, zato pođimo. U avanturu ako hoćeš ti, ako avanturista si ti. Moraš sada imati, sa tobom sve ćeš povesti, baš ti. U avanturu hoćemo i mi. Volela bih da vidim sakrivenog trkača sobstvenim očima. Što jeste jedini način da ga vidim? Ti si nam rekla da on nije stvaran. Ali zašto se onda toliko plašiš? Zato što sam ja takav! Ne mora nešto da bude stvarno da bi mene uplašilo! Ja hoću da vidim da li stvarno imam čega da se plašim. Ako ti ideš, idem i ja. Zašto? Ti ne veruješ u to. Ali to zvuči kao fino puštajući put u šumu. Možete da pođete ako želite, samo prvo morate da pitate roditelje. Gledajte da li ima njegovih tragova. Trebalo bi da budu veliki.
No, toga sam se i plašio. I puno razdvojeni. I toga. Videti sakrivenog trkača je verovatno moguće samo jednom u životu. A šta ako nas pojede? To se onda definitivno dešava jednom u životu. Vi, bebe, previše brinete. U ovoj šumi nema razloga za strah. A u ovoj šumi... Baš vrsta šume kakvu sakriveni trkač voli. Jednom sam čuo da je uplašio i same zvezde sa drveća. Niko nikada nije tačno video. Ja sam bio malo stariji od vas. Je li to on upravo rekao da je sakriveni trkač uplašio zvezde sa drveća? Sakriveni trkač. Eno ga. Spike! Ako odeš na spavanje, imaćeš strašne snove. Voleo bih da sam kao cera i da nemam takve snove. Plašenje je za kukavice. Ali plašiš se? Zar ne, cera? Cera se plaši, cera se plaši, kukavica, kukavica. Cera se plaši, cera se plaši, kukavica, kukavica. Drogi nemaju priče u snu! Gledate. Da li si ti imala priču u snu? Ne, samo si me probudio. Jesi li dobro spavala, cera? Izgledaš umorno. Pa šta ako izgledam umorno? Nisam imala strašnu priču u snu, jer Trorogi nemaju strašne priče u snu. Pa, nemamo. Šta je to bilo? Sakriveni trkač, približavamo mu se. Taj skriveni trkač. Ne znamo gde kreće se. Na mene valjda neće, ne. Volela bih videti gde je skriveni trkač. Vratite me, dečice, sad.
mislim da blizu smo. Zar moramo tako blizu? Nemojte se plašiti vi, okej će biti, verujte mi. Ja sam uvek hrabra. Taj skriveni trkač, gde je taj skriveni trkač? Potruditi se moramo, da trkača nađemo, neću ga se plašiti. Skriveni trkač, skriveni trkač. Možda ako ne nađemo tragove, ne nađemo ni sakrivenog trkača. Našao sam nešto. Možda i ne. Ove grane su izgrižene baš kao što grize sakriveni trkač. I gledajte, tragovi. Idemo. Da idemo unutra? Nećemo naći sakrivenog trkača ako ga ne tražimo. Nije valjda da si uplašena, zar ne, cera? Petri je uplašen. Čekam napolju. Dobro, dobro, idem. O, gde li je sada? Možda nigde, jer sakriveni trkač ne postoji. Sakriveni trkač! Šta je to? Sigurno je on. Ceo život sam hteo da ga vidim izbliza. I sada, konačno... Sakriveni trkaču, čekaj! Prekasno. Nikomu se nikada nije toliko približio. To je onda nešto? Ili ne? Možda ipak možemo da ga... Gospodine Baburasti, prvo moramo da pronađemo ceru. Cera! Bezbedno je da izađeš. Sakriveni trkač je daleko. Nadam se. Gde bi cera otišla da hoće da ne bude ovde? Bio sam tako blizu. Žao mi je, čika Baburasti. Cera! Ja sam kriva što niste videli sakrivenog trkača. Eto, sada znate. Ja sam velika kukavica. Imam strašne priče u snu. Mogla si lepo da nam kažeš, onda bismo znali. I dalje smo ti drugari. Ali trorogi treba da budu hrabri. Ako se plašiš, ne znači da nisi hrabra. Stvarno? Prava hrabrost je priznati da se plašiš i suočiš se sa svojim strahom, kao i tvoji drugari. Čak i nakon što su priznali da se plaše, ipak su došli da traže sakrivenog trkača. Onda su oni hrabriji od mene. Ja sam samo videla njegovu senku i pobegla... Wow, on je stvarno stvaran. Ja gledam u njega. Ne mogu da verujem. Priča koju sam izmislila nije izmišljena. Pogledajte ga! Koliko raznih boja! Ne mogu da verujem da mi je malo falilo da me strah spreči da vidim ovo. Petri ne veruje da nije odleteo. Zdravo! Ja sam cera. Nestao je! On ne nestaje, nego se utapa. Gledajte! Još je tu! Ali njegovo smešno ofarbano telo mu služi kao neka maska.
Sakriveni trkač nije nevidljiv. Samo tako izgleda. Ah, onaj ko je izmislio priču je možda video kako nestaje, ali nije shvatio da u stvari nije nestao. Da, kako je nestao. Hvala što ste nas poveli da vidimo sakrivenog trkača, baburasti. Nisam mogao ni da zamislim tako nešto. A ja sam mislila da sam ga izmislila. Uopšte nije izgledao kao u mojoj priči u snu. Ne, ne, ne. Meni je drago što smo ga videli. A kad pomislim da se on više uplaši od nas nego mi od njega... Tako je, deca ne treba da se plaše njega. Što je to? Za Petrija uvek postoji nešto čega će se uplašiti. O, to je tačno. Uloge tumačili Jelena Stojiljković, Jelena Jovičić, Snežana Jeremić-Nešković, Milan Tubić, Mihajlo Maksimović. Prevod Maja Jankovski-Starčević. Songove pripremila Vera Sabrić. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Po narudžbini IV agenture za Minimax. Studio Studio. Studio.